I pozdrav gameri, dobrodošli u još jedan moju epizodu i u današnjoj epizodi igramo Minecraft. E sad, zašto mi igramo Minecraft? Zato što je mnogo buga. U ovom klipu sam htjela samo da vam pokažem jednu grobnicu, pošto sam ja imao moj prošli kanal koji se zvao Lazar Gamer i ugasio sam ga, odlučio sam napraviti grobnicu koju će piše Lazar Gamer. Stanite. Znači šta je onda kažem o ovoj grobnici, znači evo ovako izgleda lepo, znači kao jedna lepa kuća, sala, lepo da kažem. Evo, svuda su isti prozori, ono, uglavnom htjela sam nešto veliko, nešto spektakularno, ja to napravio sam. Ovako, ovo mi je bila neka moja nova ideja, znači tako lepo, ovdje imamo neke stubove. Evo, naziv 2014-2015 od Mojzi HD, znači ili. Ova dugme nemojte da mislite da nešto znači, ono ništa ne znači ono tu stoji samo ono kao neke šolje. Ja htjela sam onu vaznu, ne znam kako da je naziv, nego pojeti. Jednostavno ne znam kako da je naziv. Izvinite što nije bilo klipova i ovih dana zabavit ćemo se tutorializmom, tako da pogledajte, znači to su kao neke čaše, ono što stavljamo na grob i ovdje sam dole zakopan, to je zakopan kanal Lazar Gamer na koji nikad više u životu neću da uđem, da. Kao i na ovaj, znači hoću da pređem 100 subscribera i idem, a možda slučajno stignem do 1000, nema da se ide. Tako da ljudi, hvala što ste pogledali kratak video, a mi se vidimo vrlo uskoro.